Veliki pozdrav šaljem svima, dobrodošlica u prolećno buđenje samopouzdanja. Jako se radim da je ovako veliko interesovanje za ovaj naš novi serijal koji pokrećemo upravo danas. Ne znam kakva je situacija kod vas, pišite mi, ovdje u Novom Sadu je zaista došlo, stiglo proleće, sija sunce, do duše, uveče još zna biti hladno, ali u toku dana zaista je prelepo sunčano, onako zaista priroda krenula da se budi i zbog toga sam došla na ideju da je možda pravi trenutak da krenemo i mi nešto da uradimo, da se probudimo i mi, i zato sam mislila da krenemo od samopouzdanja. Jako mi je drago da ste se složili sa tom mojom idejom i da ste večeras ovdje sa mnom. Slobodno mi kuckajte, slobodno mi pišite da vidim ko je tu sa mnom. Za sve vas koji me možda vidite prvi put, jer imamo dosta novih članova ovdje u grupi, red je da se predstavim, jel tako? Moje ime je Nora, ja sam Teta Healing Bars praktičar, floriterapeut i već dugi niz godina pomažem svojim klijentima da se oslobode nekih svojih posvjesnih uverenja, osjećaja i svega onoga što ih negdje sputavo ograničava da žive život punim plućima. Jako mi je drago da ćemo se družiti kroz ovaj serijal i sigurna sam da će svima vama onako služiti. Zaista sam se trudila da ga posložim na način da svima vama bude koristan, da možda pogledate stvari iz nekog drugog ugla, iz druge perspektive, da preispitate neke stvari i da prosto možete da probudite svoje samopouzdanje. Vidim da mi pristižete, ja ću samo da osvežim tu na laptopu, iz nekog razloga na telefonu ne vidim komentare obično, zato ću samo podesiti da mogu da pratim tu na laptopu, jer želim da zaista i ovaj serijal bude u interakciji sa vama, želim da mi kuckate, želim da mogu da vas vidim. Pozdrav Marijana, pozdrav Tanja, pozdrav Petra, pozdrav Evice, vas već vidim, vi ste mi kuckali, dakle, snalazite se ovdje i na chat polju. Hajde ovako odmah na samom startu, može, pre nego što bilo što krenem da pričam, današnja tema nam je što samopouzdanje jeste, a što samopouzdanje nije. Voljela bi kada bi mi otkuckali šta za vas znači samopouzdanje, kako bi vi definisali samopouzdanje, zašto je vama važno samopouzdanje, šta bi vama samopouzdanje donelo u život, u kom pravcu bi se vaš život menjao kada bi imali više samopouzdanja. To bi onako voljela da mi otkuckate možda ovako u prvom krugu dok pravimo ovo zagrijavanje. Ono što je jako, jako zanimljivo jeste da i kroz Teta Healing tretmane u radu sa klijentima, a i generalno samopouzdanje jeste jedna, mogu tako da kažem, tema koja je aktualna. Jako puno se traži, na mom blogu se dosta čitaju tekstovi vezano za samopouzdanje, jer negdje smo svi shvatili da samopouzdanje jeste bitno i važno ako želimo da rastemo, razvijemo se, napredujemo u životu, ako želimo da ostvarimo nešto u životu, decu učimo zapravo da treba da imaju samopouzdanje, gradimo im samopouzdanje. Ako ukucate na internetu, bilo što vezano za samopouzdanje, pronaći ćete jako puno tekstova, jako puno članka, jako puno knjiga postoji na tu temu. Međutim, ono što je izuzetno zanimljivo jeste da pored svega toga i pored svega toga što toliko pričamo o tom samopouzdanju, mnogo ljudi ipak nema to samopouzdanje. I mnogi ljudi se osjećaju da nisu dovoljno dobri, da nisu vredni, da nisu kvalitetni, da nisu dovoljno lepi, pametni, zgodni, da im nešto fali, da im nešto nedostaje. Ako ste u toj grupi koja možda u ovom momentu tako osjeća, želim samo odmah ovako, samo startom da vam kažem da niste sami, da niste jedini u čitavoj toj priči. Veoma često mislimo da smo mi jedini, to onako često vidim kroz tretmane kada radim sa klijentima, veoma često mislim da se to samo nama dešava i da se to nikome drugome ne dešava, ali želim ovako, samo startom da kažem da niste sami, da ima takvih ljudi, ali pričat ćemo o svim tim stvarima. Samopouzdanje je raditi i biti svoj bez obzira na tuđe komentare. Hvala Petra, vera da mogu. Ok, hvala Marijana, slobodno kuckajte i ostali. Vera, dobroveče, pozdrav, dobrodošlica i vama. Ono što želim da krenem odmah od samog starta, odnosno od toga šta samopouzdanje nije. Samopouzdanje definitivno nije da je neko bahat, da je neko bezobrazan, da je neko arogantan. Veoma često samopouzdanje povezujemo sa svim tim stvarima. Kada pogledamo nekog koji ima samopouzdanje, veoma često uverenje su upravo to. Vidi kako je on bezobrazan, vidi kako je bahat, gazi sve pe druge, ne obraća pažnju uopšte na druge, samo je on bitan i važan. I te osobe veoma često smatraju da
znaju mnogo više od drugih, da su bolji od drugih, da su najlepši, da su najpametniji, da su najiskusniji, da samo oni znaju najbolje da reše određene stvari, da niko ne zna da reši i da odradi kao što to oni rade, jer su oni tako posebni, su tako jedinstveni. Međutim, ono što je jako, jako zanimljivo je da veoma često ti ljudi zapravo i nemaju samopouzdanje. To je samo neka slika koju pokazuju, nešto prikrivaju, ne žele da neko vidi neku njihovu slabost ili da primeti da možda u nečemu nisu dobri. To je neka maska koju veoma često nose. I sigurna sam da vi u svom okruženju imate takvu osobu koja je tako ubeđena da je najbolja u svemu, da je najpametnija, da je najbolja, da sve zna najbolje, da zna tri put bolje od vas ili od svakoga. I kako se osjećate u društvu te osobe? Veoma često se u društvu te osobe i ne osjećamo dobro. Osjećamo da nam isisava energiju, onako izbjegavamo možda čak i susret sa jednom takvom osobom, ako ti sve znaš, ok, ne želim to da slušam da ti sve znaš i apsolutno mi ne treba. Znači, kako se osjećate u prisustvu te osobe? Mislim da znam odgovor i mislim da ćete se složiti sa mnom da to baš i nije onako dobra varijanta i zapravo samopouzdanje to i nije. Osoba koja smatra da zna sve najbolje, da u svemu najbolja, veoma često uopšte nema samopouzdanja. Tako da to da je neko bahat, sebičan, bezobrazan, to nije samopouzdanje. Odmah na samom startu to da kažemo. Druga stvar koja se veoma često pojavljuje, smatramo da kada imamo samopouzdanje, nikada se neće pojavljivati strahovi. Kada imamo samopouzdanje, da nikada nećemo sumnjati nešto što smo uradili. I to apsolutno nije tako. Vjerujte mi da bilo koja osoba i svaka osoba koja ima samopouzdanje u nekom momentu će zastati i pogledati, ok, ali da li sam ovo dobro uradila? Da li sam mogla da uradim neke stvari bolje? Da li sam mogla tu da povučem možda drugačije? Da li sam mogla da odreagujem na drugačiji način? Jer ako opet se vraćamo na to, ako nikada ne sumnjamo, ako smo uvek potpunosti uvereni da radimo najbolje, da je to što radimo je super sjajno, da ne možemo pogrešiti, da je samo taj put ispravan, vraćamo se na onda onu našu prvu tačku, vidimo da to zapravo i nije samopouzdanje. U samopouzdanju nije poenta da se nikad ne preispitamo, da se zaustavimo. Poenta jeste u tome da rastemo, razvijemo se, napredujemo. Samopouzdanje je nešto što se gradi. Samopouzdanje je nešto na čemu se radi. I potpuno je okej, ako smatrate za sebe da imate samopouzdanje, potpuno je okej da ćete se nekad zaustaviti i pogledati, okej, da li sam ipak ovo možda mogla drugačije da uradim? Ili okej, ako se naredni put nađem u ovakvoj situaciji, ja ću se potruditi da to odradim na jedan drugačiji način. Aha, ovdje mogu da napravim poboljšanje, aha, ovdje mogu stvari da odradim drugačije. I to je potpuno okej. Isto tako i za strahove, potpuno je okej ako se nekada i oni pojave. Mi smo ljudska bića, smatramo da neke stvari ako radimo na sebi, ako imamo samopouzdanja, da neke stvari ne treba da se pojavljuju. Zašto? Znači, rastemo, razvijemo se, napredujemo kroz sve to. Nedavno smo imali jedan sjajan webinar vezano za strahove i tu smo između ostalog pričali o tome da se strahovi pojavljuju i žele da nam pomognu, žele da nas usmeru u nekom pravcu i sasvim prirodno kada krećemo u nešto novo, da će se možda pojaviti i strah, da će se možda pojaviti nelagoda, da kada krećemo u nešto novo nemamo samopouzdanje, ali ćemo radeći sve to što smo krenuli, dajem primjer, kada ste učili da kuvate, da li ste odmah kada ste prvi ručak skuvali imali samopouzdanje da će to biti super sjajno, da ćete to super sjajno i odlično odraditi? Sigurna sam da niste imali samopouzdanja, ali kako ste skuvali jedan ručak, pa drugi ručak, pa peti, pa deseti ručak, sada vi znate da ćete bez problema skuvati ručak i imati samopouzdanje u svemu tome, jel' tako? Tako da, samopouzdanje definitivno ne znači da uopšte nećete osjetiti strah u nekom momentu, ne znači da uopšte nećete se preispitivati, da nećete pogledati stvari iz drugog ili iz druge perspektive, ali to je sve okej, to je sve u cilju rasta, razvoja, u tome da se gradi samopouzdanje, u tome da se gradimo i svi mi. I ono što isto tako zna biti jako, jako zanimljivo, pravo samopouzdanje ne znači da izgledamo samopouzdano. Znači, ne znači da izgledamo samopouzdano. Samopouzdanje se može naučiti, odnosno to samopouzdano ponašanje se može naučiti.
ispravi se, nasmej se, čvrst stisak ruke, pričaj direktno, otvoreno, gledaj sagovornika u oči. To su stvari koje se mogu naučiti i to nije ništa strašno. Ako ste krenuli tim putem, to je ok. Znači, nastavite u tom pravcu i razvijajte i to vežbanje samopouzdanog ponašanja. Ali to ne znači da imate samopouzdanja. To je kao da naduvamo balon, taj balon je to samopouzdano ponašanje, ali zapravo ja samo uhvatim iglu i šta, to samopouzdanje nestaje. Ali nije to pravo samopouzdanje, nije napravljeno na dobrim temeljima. Kaže, nije greška te stvari učiti, nije greška naučiti da, kažem, gledamo sagovorniku u oči, da se ispravimo, da se nasmemo, da imamo čvrst stisak ruke. To nije ništa što ne treba vežbati ili ne treba imati. Ali isto tako je bitno i važno izgraditi ono pravo samopouzdanje. Jer iznenadili bi se za koliko možda mislite da su samopouzdani ili izgledaju samopouzdano, a unutar sebe sumnjaju sebe, unutar sebe smatraju da nisu dovoljno dobri, da nisu vredni, da nešto ne zaslužuju, da nešto ne mogu. To bi vas onako baš iznenadilo kada bi vam to rekla. Znači, definitivno samopouzdanje to nije. Sve ove stvari, ono što bi onako negdje voljela danas i u ovom prvom delu ovog našeg serijala Prolisno buđenje samopouzdanje, jeste da pogledate koje uverenja imate vezano za samopouzdanje. Kada gledate samopouzdanu osobu, na šta pomislite? Ali ću vas zamoliti da u svemu ovome budete iskreni sami sa sobom. Ne morate tu da pišete u grupi ako ne želite ili ako smatrate da ne želite to da podelite sa svima nama ili ne želite da podelite sa mnom. Ali priznajte sebi i budite iskreni prema sebi. Veoma često želimo da imamo samopouzdanje. Ja, Nora, želim da imam samopouzdanje. I onda kada kako gledamo na osobe koje imaju samopouzdanje, veoma često kažemo isto ovo što smo već pričali, da su bahati, bezobrazni, da sve gledaju sa visine, da je to nešto što nije u redu, da to nije prihvatljivo, da ćemo ugroziti druge, da ćemo ugroziti sebe, da će nas gledati krivim očima, da ćemo izgubiti prijatelje. To su sve onako neke uverenja koje veoma često imamo i zbog toga onda ne dozvoljavamo sebi da imamo samopouzdanje, ali sami sebe blokiramo. Da li neko od vas želi da bude bahat, bezobrazan? Da li neko želi da iskorištava druge ljude? Da li neko želi da gazi druge ljude? Mislim, ako ste u ovoj grupi, ako ste u ovom serijalu, da ćete reći da to ne želite. Ali sa svim tim uverenjima koje onda imat ćete sami sebe sputavati i ograničavati. I zato budite iskreni sa sobom, papir, olovke u ruke. Uradite vežbicu, pogledajte na koji način gledate na samopouzdanu osobu. Naravno će se pojaviti dobre stvari, ali vam u ovom momentu će biti fokus na onim stvarima koje baš i ne bi trebale da budu ovdje i oni koji vas negdje sabotiraju, ograničavaju. Poradite na oslobađanju tih uverenja. Kako, na koji način? Daću vam jedan predlog ili više predloga, koliko god želite. Ali hajmo ovako. Ono što volim da kažem jeste da svako uverenje koje je negdje tu prisutno u našem životu i svako uverenje koje nas ima služi nam za nešto. Kada ja kažem da to uverenje služi za nešto, veoma često se diže kosa na glavi, Nora, kako može da služi, kad ja želim da imam samopouzdanje, ali evo vidiš, ne dozvoljava mi da imam samopouzdanje. U nekom momentu u vašem životu, verujte mi da vam je služilo. Nešto vam je dobro donelo u život i nešto vas je naučilo. Dajem primjer. Uzmete papir, olovku, napišete da imate uverenja da je samopouzdana osoba bezobrazna. Pogledajte i postavite pitanje tom uverenju, ok, šta ja treba da naučim kroz sve ono, šta želiš da me nauči, zašto si prisutna tu u mom životu? Možda u prvom krugu neće doći odgovor i to je ok, ali ostavite to pitanje onako otvoreno, imat ćete vremena do sljedećeg susreta da razmislite o tome i da pogledate šta je zapravo to uverenje vama donelo dobro u život. Možda me zaista donelo u život da naučite da vi ne želite takvi da budete ili da naučite kako zdravo da koristite to svoje samopouzdanje, kako da gradite to samopouzdanje da ne budete takvi, da vidite da to može da bude iz drugog ugla, iz druge perspektive, da može to da se odradi na drugačiji način. Znači, pogledajte zašto vam je to uverenje služilo. I kada to spoznate i kada to vidite zašto je to bilo dobro, što je to dobro donelo u vaš život, onda ćete to uverenje mnogo lakše puštati, jer veoma često onda osvestimo, aha, čekaj, ali ako ja to sve mogu da imam, ako ja znam da ako ja budem imala samopouzdanje, preispitala sam to uverenje, da ja neću biti takva, pa onda meni ovo uverenje ne služi. Ono što je jako zanimljivo, da većinu ovih uverenja i vučemo iz detinjstva.
Od prve do od rođenja zapravo do neke naše sedme godine smo u teta stanju. Što znači da upijemo ko mali sunđeri, što znači da uopšte ne preispitujemo ono što se dešava oko nas. Ako nama kažu da su oni koji imaju samopouzdanje bezobrazni, arogantni, mi nećemo to preispitivati, nego ćemo prismajati i reći, aha, ok, znači to je tako. Usvajat ćemo kao istinu, a to zapravo ne mora uopšte da bude istina, jel tako? I možete čak iz te perspektive pogledati ta svoje uverenje i pogledati, ok, pa da li to zaista mora biti tako? Da li zaista svaka samopouzdana osoba, bahata, bezobrazna? Sad koristim ove primjere, ali možete bilo koje uverenje uzeti ili ako napišete neko uverenje, napišete neki svoj primjer, onda možemo kroz to provući čitavu ovu priču. Ali na svesnom nivou preispitajte da li to može tako. Svesno pronađite ljude koji su samopouzdani, a drugačiji su, a nisu sebični i bahati, nego su tu, žele da pomognu, žele da pokažu, žele da vas usmere. Nađite takve ljude u svom okruženju. Veoma često smo skloni tome, ako imamo neko uvjerenje, da se samo fokusiramo na te neke određene stvari. U ovom primjeru samo pronalazimo te ljude koji su bahati i bezobrazni. I vidiš, Nora, svi oni koji imaju samopouzdanje su takvi. Svoj fokus pokušajte da usmerite na one druge ljude koji su drugačiji, koji svoje samopouzdanje koriste na drugačiji način, koji su divni, koji su nežni, koji žele da pomognu, koji žele da pruže ruku. Usmerite samo fokus i vidjet ćete da će se pojaviti takvi ljudi, da ih ima i u vašem okruženju, samo ih možda niste primećivali, nego ste primećivali samo ove ljude koje želite da izbjegnete i koje ne želite da imate blizu sebe, nećete imati blizu života, kao najbolji, najljepši, najpametniji, hvala lepo, ne želim da te slušam. Pokušajte da usmerite svoj fokus na te ljude i vidjet ćete da ih ima. To je isto tako jedna jako zanimljiva vežbica koju možete uraditi. Preispitajte svoje uverenje, pogledajte zašto vam to uverenje služilo do sada i oprostite se sa tim uverenjem i pronađite pozitivne primjere u svom okruženju. Ok, pogledajte ljude koji imaju samopouzdanja, drugačiji su ili su takvi kakvi vi želite da budete i vidjet ćete da ih zapravo ima i u vašem okruženju. To su tri vežbice sa kojima možete da se igrate do narednog susreta. Ako ima neko pitanje ili ako treba neka pomoć vezano za ove stvari, isto slobodno kuckajte, kažem, interaktivan je serijal, zato ga radimo uživo. Šta onda samopouzdanje jeste? Samopouzdanje ili samopouzdana osoba je osoba koja veruje u sebe. Veruje da je dovoljno dobra da donese ispravnu odluku za sebe. Veruje da će u određenom momentu, bilo koji trenutak da joj se dešava u životu, da će ispravno odreagovati. Veruje da može da napravi taj neki određeni korak. Veruje da može da raste, da se razvija, da napreduje. Veruje da može, veruje svoje kvalitete, kapacitete, sposobnosti, ima jasnu sliku o sebi, zna da u ovim stvarima jesam dobra, to neću podcjenjivati, neću reći da u nečemu nisam dobra kada jesam, a za ove stvari znam da nisam dobra i tu ću tražiti pomoć ili tu ću tražiti način na koji još da se razvijam i napredujem. To je za mene samopouzdana osoba, da zna da ima jasnu sliku u sebi, da veruje u sebe i da zna da će u svakom trenutku odraditi najbolje. Opet kažem, to ne znači da nikada neće osjetiti strah, to ne znači da nikada neće imati tremu, to ne znači da nikada neće preispitati neku svoju odluku ili neki svoj korak, ali definitivno veruje da u tom momentu kojem je donosila tu odluku ili kada je pravila taj korak, radila najbolji korak za sebe. Isto tako je svjesna svojih pozitivnih osobina. Da, dobra sam u tome, tome i tome. Ako ne znate još koji su vaše pozitivne osobine ili nemate ih zapisano, osvestite ih. U čemu ste dobri? Koje su pet vaših najboljih osobina upravo sada? Kada bi vas molila da vi napišete, da li bi znali to da napišete? Ali da ne razmišljate, nego ok, dobro sam i moja pozitivna osobina je to da sam tvrdoglava, to da sam istina, to da sam kreativna, to da sam maštovita, to da sam uporna. Koje su vaše najbolje osobine ili pet osobina koje se prvo setite, a znate da su dobre i volite ih kod sebe? Kada bi vas pitala koje su negativne, verujem da bi prvo to mnogo bolje znali da mi napišete, jer opet fokus nam je usmeren na tim stvarima. Ja želim danas da malo fokus usmerimo na one dobre stvari. I da zapravo pogledate u svom životu, radili najbolje što ste mogli u svakom trenutku. Ok, čitam usput komentare. Znači,
To je jedna od vežbica za šta samopouzdanje jeste. Osvijestite koje su vaše pozitivne osobine, u čemu ste dobri, u čemu ste super sjajni. To ne znači, ako ja kažem da sam super sjajna u nečemu, to ne znači da neko to neće raditi bolje od mene. Ali ja u ovom momentu to radim najbolje, ja sam u tome najbolja. I to je ok, ne znači, nije poenta da se sad upoređujem, ali znaš, komšinica to ipak radi bolje. Ne, ja sam u tome sada, to nije poenta. U čemu ste dobri, u čemu uživate. Pogledajte i te neke stvari. I ono što bi još jednu vežbicu možda preporučila za danas jeste da pogledate zašto je dobro biti baš vi. To je vežbica koju ja jako, jako volim, često je preporučujem. Zašto je dobro biti baš vi? U čemu ste tako super sjajni? Zašto bi neko mogao vama da zavidi? U čemu ste dobri? Uzmite isto tako papir, olovke u ruke i zapišite. Dosta zadataka vam dajem i dosta stvari ću vam dati za razmišljanje. To će onako biti poenta ovog serijala, da izvučemo neke stvari na površinu, da vam pomognem da sagledate stvari iz druge perspektive, kao što sam vam rekla. Jer želim da na kraju ovog serijala na samopouzdanje gledate iz druge perspektive, da onako dobro ga protresemo i da možete da osvijestite, da možda čak i sada imate samopouzdanje, da toga niste bili ni. Šta samopouzdanje nije, da ponovimo našu današnju lekciju, definitivno nije kad je neko bezobrazan, bahat, bezobrazan, bahat, arogantan, to samopouzdanje definitivno nije. Nije samopouzdanje ako nikada ne osjetimo strah, znači u samopouzdanju osjetit ćemo i strah, nekad i preispitat ćemo naše odluke. Nije samopouzdanje samo izgledati samopouzdano, to nije poenta, to se može odglumiti. To veoma često vidim da se dešava, ok, odglumim jer to mislimo da se očekuje od nas, a nakon toga se uopšte ne osjećamo dobro, jer znamo da je to samo jedna slika koja nije ispravna, to apsolutno nije poenta. Gradit ćemo veru u sebe, veru da smo dobri baš ovakvi kakvi jesmo i veru da u svakom momentu radimo najbolju stvar za nas. Na tim stvarima ćemo raditi, ali ovako početni krug je zapravo ovo. Domaći zadaci, pogledajte koje uverenje imate vezano za samopouzdanje, to ću biti srećna ako mi napišete. Ili šta je to što ste slušali vezano za samopouzdane osobe? Kuckajte mi, to će vam služiti u narednim danima. Pogledajte za šta vam sva ta uverenja služe, šta su vam donosila u život. Pronađite pozitivne primjere u svom okruženju, primjere ljudi koji to rade drugačije. Isto tako pogledajte zašto je super sjajno biti vi i u čemu ste dobri i koje su vaše dobre osobine. Malo pomeramo danas fokus, malo pomeramo perspektivu, a isto tako izvlačimo na površinu one stvari koje su vas možda do sada sabotirale i ograničavale. Da li ima možda neko pitanje, da li neko želi nešto da doda, neko nešto da oduzme? Od ove tačke nastavljamo naredni put. Ja ne znam da li samo meni ne pojavljaju komentari, ali ja ih ne vidim. Sve u svem, ako neki komentar ne budem vidjela, ja ću na njega odgovarati naknadno. Isto tako ću tu u grupi objavljivati neke zadatke koje neće biti u live-u, tako da slobodno pratite grupu. To je ono što će isto tako biti. Uskoro nas čeka jedna super sjajna radionica i meditacija. Iscelite svoje unutrašnje dete, to će onako biti super, super sjajno, tako da na tome ćemo raditi. Ali u prvom krugu osvijestite zapravo koje uverenja vas ograničavaju i sputavaju, jer to samopouzdanje nije. Ajmo da probudimo naše samopouzdanje. Za ove tačke krećemo. Naredno druženje najavljujem za petak. Isto vrijeme, na istom mjestu, dakle petak od 18 časova vas čekam ovdje u grupi. Uradite domaći zadatak, bit će nam potreban za naš naredni susret. I ako nema nikakvo pitanje, onda tu naše druženje danas završavamo. Ok, odradite domaće, kuckajte mi ako ste domaći uradili, da znam ko je uradio i ko me prati, odnosno ko je krenuo u ovu avanturu sa svima nama. A ja vas čekam u petak u 18 časova, do tad se družimo kroz meditacije, do tad se družimo kroz tretmane i na svim ostalim aktivnostima. Ljubimo se puno, uživajte, vidimo se u petak u 18 časova.